Samo ne verujte ljudima kada vam kažu da ne možete. Kada sam želeo da verim Vanju i htio sam da to napravim i napravio sam na koncertu Amire Medunjanin, žena organizatorka koja organizuje ceo fest mi je rekla da to nije moguće napraviti. Uglavnom šta ja uradim, jel te? Uđem kod Amire Medunjanin, svaki dan po jednu poruku je pošaljem, ona meni ne odgovara, dobro. Uđem kod Amire Medunjanin na Instagram, Viber, mail, pošaljem poruke tamo, niko ne odgovara. Ok, na zadnjih 30 slika napišem komentar, poslao sam ti poruku DM, javi mi se. Da zna žena. Ništa, ne odgovara mi. Ok, pogledam ljude koji su se slikali sa njom. Svima pošaljem poruke, recite Amiri da mi se javi u DM. Sad imam nekih 8-9 hiljada pratilaca. Hteo sam da kažem svim tim hiljadama ljudi, pošaljite Amiri poruku da mi se javi u DM. Da mi stigne ti 9 hiljada poruka, javi se Marku, trebaš mu. Ako hoću, desit će se, ako treba, desit će se. Sreća posle toga Amira šalje, evo me, desi, rekao je. I ona kao, ne znam, od desetine ljudi sam dobila kao poruku da ti se javim i evo me. Ja joj kažem, naš organizatori su mi rekli ne može. Ona kaže, tako sam im mislio, rekao. I sutra izađem, veri mi, evo nas. Tako da samo ne verujte ljudima kad vam kažu da.